Pozdrav svima, evo sada zadatka koji zna dosta često da zbuni, a u stvari je izuzetno lak. Odredi zbir prvih 2017 cifara iza zareza u decimalnom zapisu broja 3 sedmine. Šta je nama zapravo razlomak 3 sedmine? Kada mi dobijemo 3 sedmine, drugi zapis u matematici razlomačke crte je operacija deljenja. Dakle, 3 kroz 7 možemo da napišemo kao 3 podeljeno sa 7. Kada delimo sa sedmicom ili nekim drugim prirodnim brojem, uvek ćemo dobijati ili konačan rezultat, konačan decimalni zapis ili beskonačan decimalni zapis, ali će se cifre ponavljati. Šta ćemo mi sada dobiti ovde ako probamo 3 da podelimo sa 7? Dobit ćemo neki rezultat, beskonačan decimalan broj, ali ćemo tu otkriti da se cifre ponavljaju. Znači imat ćemo 0,428571. Pa se opet ponavlja 428571. Pa se opet ponavlja 428571. Dakle, ajde ja ću to napisati sa strane. Dakle, to će biti jednako 0,428571. Pa se to opet ponavlja 428571. Znači imamo non stop ponavljanje tih cifara. E sada, potrebno je da odredimo zbir tih prvih 2017 cifara. Postavljamo sebi pitanje da li je broj 2017 deljiv sa 6, pošto ovdje imamo ponavljanje svakih 6 cifara. Podelimo sa 6, vidimo da nije deljiv, ima ostatka. Ajde da probamo neki manji broj, recimo da li 2016 je takav broj koji može da se podeli sa 6 bez ostatka. Može, količnik je 336. Drugim rečima, ja 2017 mogu da dobijem tako što 336 pomnožim sa 6, znači rekli smo da ova dva broja kad pomnožimo dobije se 2016 i moram da dodam i još jedinicu da bi se dobilo ukupno 2017. E sada, s obzirom da ovde imamo 6 cifara koje se uvek ponavlja u našem broju, ajmo da odredimo zbir tih 6 cifara. Dakle, imamo 4 plus 2 plus 8 plus 5 plus 7 plus 1. Koliki je to zbir? 4, 2, 6 i 8, 14 i 1, 15 i 5, 20 i 7, 27. Znači, zbir tih 2017 cifara, ajde stavit ću ovako, suma tih 2017 cifara će biti jednaka. Mi 336 puta množimo sa ovaj zbir 6 cifara. Taj zbir 6 cifara smo rekli da nam je 27 i plus dodajemo još jednu cifru. Znači kad mi imamo ovaj broj gde se ovih 6 cifara ponavlja, nakon što prođe ovih 6 cifara 4, 2, 8, 5, 7, 1, opet imamo 4, 2, 8, 5, 7, 1. Dakle, sledeća cifra nova će da bude četvorka, znači imat ćemo ovde četvorku. I to je sada dalje jednako. Ajmo da uzmemo i da pomnožimo na digitronu koliko je ovo 336 puta 27. Dakle, množimo 336 puta 27. To je 9072 i dodamo još 4 i rezultat će biti 9076. Dakle, suma prvih 2017 cifara u decimalnom zapisu broja 3 sedmine 9076.